Proverit ćemo da li je ona spremna da deli bračne savjete kao Šajka i Salih iz Sarajeva. Međutim, ono što definitivno znamo jeste da muzičke savjete može da deli. Opravdano. Važi za jedan od najlepših ženskih glasova kod nas. Međutim, ima i jednu manu, znate, njeni prijatelji joj zameraju da je lenja, da bi trebalo da snima više pesama. Ono što je sigurno, bar u nekom narednom periodu, prijatelji će biti mirni, jer je sa ekipom iz Basivitija snimila pesmu Pazi se, koja broji milione pregleda i jedna je od najslušanijih trenutno. Tako da je Jovana Nikolić-Mišković danas među nama. Dobro nam došla, Jovana. Hvala, bolje vas našao. Hvala vam ovako lepoj najavi. Pa, nije zasluženo. Pa je li sve tačno tu? Sve je tačno. Ne znam, sve je tačno. Pošto sam te ja slušala kako pevaš uživo, muzičke savete možeš da deliš. To je definitivno tako. A i stvarno te, retko se ti pojavljuješ i retko izlaziš sa novim pesmama. Pa jeste, nekako se tako zalomilo u mom životu da u suštini na svaki godinu dana izbacim jednu do dve pesme. I tako u zadnjih 10 godina. Kako, zašto, ne znam, u redu, imam i dete, imate i vi, znate kako to izgleda. Znači, nije baš toliko teško da ne bih mogla, ali opet, teže mi je da uskladim. Možda sam i lenja. Ali daću ti mi spisak tih prijatelja da proverim ko je to rekao. Pa da im objasnim malo. To ćemo. Ti si počela 2004. Je li tako bilo? Tad bila bio Beovizija? Pa da, ja sam 2004. pukom slučajnošću otišla na festival Beoviziju. Tačnije, moram ispričati, pošto kratko će trajati. Pored mog stana gde sam živjela je bio muzički studio. I oni znali su da dobro pevam i zamolili me da otpevam numeru Posle tebe, koju bi oni poslali na konkurs i ako prođe, to bi pevao neki drugi pevač. Neki pevač koji je već postojao u to vreme, pošto sam ja bila klinka. Ja sam tada tek upisivala fakultet, to jest upisala, prva, druga godina sam bila. Pesma je prošla, ali morao da peva taj glas koji je nosio pesmu. I tako sam ja u stvari otišla na Beoviziju 2004. godine. Sticajem okolnosti. Sticajem okolnosti. To mi tad nije bila namera. Prvo mi je bilo moram da završim fakultet i sve redom. Moje ne izbaci iz kuće. Tako je to bilo. A sada, kad je bila ona inicijativa dosta tvojih prijatelja, je li to bilo pre 2 godine ili prošle godine, da bi ti bila idealna osoba da nas predstavlja na Euroviziji? Pa da, to je bila prošla godina, tačno pre godinu dana i dosta sam imala pritisaka sa svih strana vezano za to. Od familije pa nadalje, preko prijatelja pa i preko nekih javnih ličnosti koje u tom momentu nisam ni poznavala. Hvala im na tome, ali pa šta znam, ja ne mislim da bih ja mogla da predstavljam nas niti da prođem konkurs u Srbiji. Pa ako svi drugi misle da bi, zašto ti misliš da ne bi? Pa mislim da to malo drugačije kod nas ide. Kako? Pa mislim da prvo šalju mlađe pevače, neafirmisane, uglavnom u zadnje vreme. Dosta sam ja turbulencije imala u svom životu da mislim da to ne bih mogla da odgovaram. Paziš. Sad se pazim. I pazi se. I mnogo mi je drago. Da, mnogo mi je drago što sam snimila soundtrack za seriju Južni vetar. To je njihova naslovna pesma. Špica je. Znate svi da sam iz filmske porodice, tata mi je reditelj, ali to se sve nekako dešavalo mnogo davno. I on je davno snimao sve te silne filmove koje je snimao. Ja još nisam ni bila u opticaju. I često sam mu govorila, tata, daj snimi nešto u zadnje vreme da i ja budem deo toga. Tako da, drago mi je, nisam sa ocem radila, ali jesam sa ekipom mladih, kvalitetnih ljudi, profesionalaca koji svakako će ostaviti velike pečat u našoj kinematografiji i baš sam srećna zbog toga. Ja se nadam da ćemo i vidjeti sa taj spot. Je li tačno da si bila šokirana kad si upoznala Cobije? Pa nisam bila šokirana. Šokirana sam bila sa njegovim muzičkim znanjem. Šokirana sam bila sa svim što on ume da ponudi, a što uopšte nije vezano za rap ili za pravac muzike koji on ima, koji on peva. To šta ima u njegove radionici, ja vama sad ne mogu da prepričam, ali pustio mi jedno 10 pesama, ne zna se koje od koje bolje, i sve idu na zapad. Kakvi su komentari, Jovana, na ovu pesmu? Jesi ti zadovoljna time kako ljudi reaguju? Pa da, nisu mene očekivali, s obzirom da je ova pesma drugačija, nema autotuna, nije kao druge pesme koje nose seriju i kojih će svakako biti. Ovo je jedina koja je normalnija
mislim, u tom smislu normalija. Ali opet je špica, tako da je trebalo da bude lakša, da bude pitkija. A opet ima neku svoju težinu samim rečima koje su negde vezane za naše stanje u zemlji. Ali hajde iskreno, kada neko ima dobar i kvalitetan vokal, da li mu je autotune potreban uopšte? Pa ne treba, ali autotune više daje neki šmek. Mislim, ja nisam pristalica autotuna, ja volim da se čuje dobar glas, ali ne mogu reći da mi se neke pesme ne dopadaju koje ga sadrži. A koji ti je, recimo, najznačajniji komentar koji si dobila i od koga na ovu pesmu? Pa, javljali su mi se neki ljudi koji su, ne znam, totalno, na primjer, narodni pevači, koji mi kažu pesma im se jako, jako dopada. To me je onako malo iznenadilo, ali drago mi je. A ostalo, svima se dopada pesma. Mislim da neki mlađi su razočarani što nije u njihovom ritmu, ali je dobro, dobro prolazi. Što je najvažnije. Jednom si ti rekla negde, i bez obzira na to što si rođena u filmskoj porodici, da se ne snalaziš u svetu estrade. E sad, da se vratimo na ono o čemu smo malo prepričali. Zašto nestajem na svaki godinu dana? Da, da, da. Je li to to? Pa da. Ja samo istupam kada evo imam nešto da ponudim. I bukvalno samo tada. Ja ne volim da pričam o ličnom životu, ne volim da pričam o mojim nekim ličnim stvarima, što je kod nas opet slučaj, to smo negde isto pokupili sa zapada, ali ja ću se držati ovoga i, nažalost, da, bit će me malo manje nego drugih. Da, a šta je to? Je li to neka stidljivost u tebi, u stvari? Pa nije, nego mi je glupo da ja pričam, nisam ekscentrična. I glupo mi je da pričam o nekim stvarima koje se prvo tiču samo mene. Mislim da publika treba samo da ih zanima muzika i ono što ja mogu da ponudim kao artist. Da, i onda ajde da im kažemo sad koliko će morati da čekaju na sledeću pesmu. Pa valjda neće biti godinu dana. Ne, sada već sam u pregovorima za novu pesmu, tako je, tako da tokom velik letnjih dana očekujem još jednu numeru da pustim u eter. Eto, čuli ste. Taj tempo i dalje. Da, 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 dve godišnje. Dve godišnje su sigurne. Na zimu i na letu. Na zimu i na letu. Gledaj, bitno je imati svoj tempo, bitno je biti negde svoj, tako da samo ti guraj te svoje dve pesme, dogod su ovako dobre pesme. Hvala. Hvala ti što si bila među nama. Hvala vam što ste me zvali. Hvala, najlepše, Jelena. U temi dana uskoro pitamo zašto je direktor Air Srbije pod istragom u vezi bankrota italijanskog avioprevoznika Alitalija. Naši gosti biće novinar Niša Brkić i bivši direktor JAT-a Velibor Vukašinović.